svoj dan posvetili razgovoru sa našim sugrađanima. Grad Leskovac je otvoren ka građanima i ta otvorenost je nama od izuzetne važnosti. Težimo da obezbedimo napredno poštovanje sloboda, pravo svih sugrađana, da budemo dostupni i da budemo u njihovoj službi. Vodimo se time da komunikacija i živa reč sa narodom su uvek od izuzetne važnosti. Tom interakcijom se upoznajemo sa njima, artikulišemo njihove probleme, potrebe, odgovaramo na najbolji mogući način njihove zahteve, usvajamo predloge i osiguravamo transparentnost svih mogućih institucija. Naša dostupnost ogleda u tome što pored već tradicionalnih dana otvorenih vrata gradonačelnika, imamo na dobrom putu kada je ova tema u pitanju, dokazuje priznanja poručena upravo od strane vaše institucije. Ponosni smo nosioci nagrade za razvoj svih oblika pristupačnosti u 2017. godini, kao i nagrade za doprinos razvoja pristupačnosti u oblasti kulture u tekućoj godini. Druga nagrada nam je pripala za kao će izložbi dodijeli prošlost Narodnog muzeja. Vaš predstavnik medija, prisutne i sve građane Leskovca, pozdravimo ime institucije zaštitnika građana. Ovo je 9. od 13 gradova u Republici Srbiji poseta gde mi u sklopu projekta koji se odnosi na posetu lokalnoj samoupravi praktično hoćemo da dođemo, ono što se kaže, narodskim građanima na nogi. Svesni jedne činjenice da mnogi građani Republike Srbije iz bilo kog razloga ne mogu da dođu u sedište institucije zaštite građana u Beogradu u Deligradsku 16. Ono što je isto važno, a to je da mnogi građani Republike Srbije često nisu ni upoznati sa onim čime se institucija zaštite građana bavi i u čemu ih štiti. Zato su ovi susreti vrlo, vrlo važni. Mi ćemo nastaviti sa posetama, ovo nije prvi put, da mi dolazimo u Leskovac, dolazit ćemo. Jedno smo vrlo zainteresovani da svi građanima Republike Srbije omogućimo kontakt sa našom institucijom, a u cilju rešavanja kako pojedinačnih problema, tako i sistemskih problema. Za 10 godina postojanja institucije, odnosno institucija postoji duže, ali u smislu 10 poslednjih godina bilo je 725 pritužbi. One se uglavnom nisu odnosile na lokalnu samoupravu, odnosile su se na one probleme koje građani Srbije najviše tište. I kada me neko pita u kojoj oblasti najveći broj pritužbi, ja govorim u oblasti imovinsko-pravnog, socijalno-ekonomske sfere, tako da je ista situacija u Leskovcu. Takođe ima i onih pritužbi koji se odnose na lokalnu samoupravu, ali kada je dobra saradnja sa lokalnom samoupravom, želim da se zahvalim gradonačelniku zaista ljude, to se može rešavati vrlo brzo, da ne kažem odmah. Normalno, te su takve situacije koje ne iziskuju neko duže vreme. Nije mi običaj. Zaista mi nije običaj da hvalim lokalnu vlast, niti uopšte izvršnu vlast. Ali Leskovac je zaista primer nečega vrlo, vrlo impozantnog. 55. mislim da je bilo tako. One se smanjuju iz godine u godinu. Ali ono što je važno, one uglavnom se dotiču onih problema koji nisu tipično vezani za Leskovac, nego za neke problematiku koja je zaista vrlo delikatna u toj imovinsko-ekonomskoj sferi. Vi znate šta se desilo u poslednjih decenija u Republici Srbiji. Razni problemi prilikom tranzicije, prilikom tog jednog prelaska na jedan potpuno drugačiji sistem imovinski je porodio mnoge probleme. Nije tu Leskovac apsolutno specifičan, to su problemi koje se odnose na celu Srbiju. Konkretno, pitali ste me. Ono što je važno istaći, to je da građani se vrlo često žale na
na divlje deponije. Mi obično idemo i proverimo. A ono što ja ću uvek, što imam da se usmerim na ovom. Kako institucije lokalne samouprave reaguju po vašim preporukama? Da li rešavaju problem? Mislite u Leskovcu uopšte? Uopšte, u Leskovcu uopšte. A, pa ja ću da kažem. Najveći problem imamo sa lokalnom samoupravom. Ne mislim u Leskovcu. U redu. I jedina upornost institucije da je jedan problem kada zapazi i krene njegovo rešavanje, znači više puta dolazaka, više razgovora, više insistiranja, daju neki rezultat. Nemojte to da vezujete za Leskovac, ne da imam potrebu zaista da afirmativno govorim o način koji oni svojim radom pokazuju, ostalom, to smo videli svi, a i mi koji smo sada ovde, ali generalno najveći broj problema je sa lokalnom samoupravom. Zašto je to tako? Znamo mi zašto je to tako. Jer mislim da ako neko se ne otvori prema građanima, znači bukvalno da ide i da sluša svačiji problem, nego pomisli da je tu sebe radi, a ne radi građana, teško da će imati takvu situaciju da mu lokalna, odnosno situacija u lokalnoj samoupravi bude, ono što se kaže, dobra, sređena i što je najbitnije, da građani budu zadovoljni. Koliko mislite da građani imaju poverenje u vas, vašeg prethodnika, na osnovu čega možete zaključiti da li to poverenje raste, opada, stagnira i da li uopšte ljudi znaju u kojim oblastima vi možete da im pomognete, a gde ne možete? Ajmo prvo, drugo, pa ću vam odgovoriti detaljno ovo prvo. Ovo mi je draže, ovo pitanje prvo. Građani vrlo, vrlo malo znaju o onima što, onome što se kaže o ovlašćenjima zaštite građana. Ja sam zapanjen koliko malo znaju. Ime zaštite građana, koje mi nećemo menjati u novom zakonu, zbog kontinuiteta i tradicije, ako možemo da govorimo o tradiciji za ovo 10 godina, često asocira građane, na koji može da reši svaki problem. Ne da ne može da reši svaki problem, nego su ograničenja zaštite građana velike. Ja tu uvek volim da kažem, možda najveća u ovom delu Evrope, a možda i u celoj Evropi. Većina zaštite građana ima mnogo, mnogo veće ovlašćenje. Sada, u ovom trenutku, pored redovnih aktivnosti kao što je i ova, mi učestvujemo direktno u pisanju izmene i dopuna zakona o zaštitu građana. Kad kažem izmene i dopuna, to će u stvari biti nov zakon o zaštitu građana s obzirom na broj izmene i dopuna, pa tako u ovom trenutku je moja percepcija. Koji bi trebao da da veće ovlašćenje, da pojača kapacitete institucije zaštitnika građana. Ono što mi je vrlo bitno, to je da su institucije koje zaista ova država uvažava, kao što je Venecijanska komisija, kao što su mnoga evropska tela, saglasna sa onim što mi tražimo. Mislim da je rano da to ne kažem. Ovaj dolazak ovde upravo ima razlog jedan, ili jedan od razloga da se građanima poznaju šta zaštitnik građana zaista može da učini. Iako neki put nemamo ovlašćenja da postupamo u nekim situacijama, mi se trudimo da ljudima rešimo problem. Jer nije naše da delujemo formalno, naše da rešamo probleme. Mi nismo izvršna vlast, mi nismo vezani tim nekim uskogrudim zakonskim rešenjima. Tako da mi je vrlo bitno da kada neko dođe kod nas, na svaki način pokušamo da im rešimo. Ali, otvarate jedno pitanje. Često građani misle da njihova vizura rešenja problema mora biti ispunjena do kraja. Može, ako postoji zakonski osnov. Ako ne postoji, onda ga ne možemo ispuniti. Ali ono što je meni vrlo važno, to je da se građani pogledaju u oči pojedinačno ili grupno. Upravo mi smo juče imali dva takva sastanka.